digitalne fotografije pretvara u ulje na platnu, a na njene radove čeka se više od 6 meseci. U ovoj emisiji upoznaćete najtraženiju slikarku iz Stare Pazove, Jovanu Belić. Jovana, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas našla. Za početak, recite nam nešto o vama. Gde ste rođeni? Rođena sam u Beogradu, živim u Staroj Pazovi, po struci sam industrijski dizajner i završila sam specijalizaciju studija ilustracije. Radila sam kao dizajner interijera i projektovanje nameštaja, tako da sam se time bavila neke 3 godine. I usput uz to sam krenula da se bavim i slikarstvom, više kao hobi, uz posao, a danas je to slikarstvo preovladalo da mi to bude prvenstveno kao posao. U kom trenutku ste odlučili da promenite profesiju? Kako ste se odlučili? Pa, mislim, ja ono, bukvalno sam skroz promenila profesiju, znači uvijek sam se bavila tako nekim kreativnim stvarima i restauracijom nameštaja. I prosto kad sam radila u firmi, ono, oduzimalo mi je dosta vremena i slikanje mi je bilo više kao neko opuštanje. U tim trenucima kad sam videla da me to opušta i da nema stresa toliko u tom poslu, pošto stvarno u dizajniranju nameštaja i toliko i saradnji sa klijentima prolazite kroz svakakve neke nepredviđene situacije i dosta sam gubila i energije na to, strpljenja, vremena i prosto sam shvatila da je ovo nešto što me opušta i da nisam u tom trenutku ni razmišljala da će mi to biti posao kao posao, do trenutka dok nisam videla da ljudi pozitivno reaguju na to što radim, kad sam videla da mogu da prodam sliku, da recimo to što uradim je možda i vrednije i cenjenije nego rad u firmi, tako da je to bilo nešto. Desilo se i da sam ostala, ono, bila je firma nešto pred prodaju, pa sam ostala bez posla i to je onako bio neki presudan trenutak da sam se posvetila samo slikarstvu, eto da kažem, promenila profesiju. Vi ste praktično talentovani od malih nogu. Vaši roditelji su prepoznali vaš talent, je li tako? Pa da, od malena. Još dok ste bili mala devojčica, je li tako? Da, od malena sam, bukvalno ono, sa 4-5 godina sam već svašta nešto tako pravila, crtala, šila, pravila sam sama sebi igračke, kućice za barbike, tako da sam baš od malih nogu imala te neke naklone ka umetnosti. Uh-huh. Ja bih se malo osvrnula na ove slike koje radite. Kako izgleda proces izrade, koju tehniku koristite, znači kako jednostavno izgleda jedan vaš radni dan? Što se tiče tehnike, uglavnom radim ulje na platnu i akril na platnu. Sad sam malo krenula da eksperimentišem i sa novim nekim tehnikama i materijalima. A sam proces izrade, trenutno najviše radim portrete, pošto ljudi uglavnom to najčešće poručuju, tako da sam proces izrade je takav da oni meni pošalju fotografiju u digitalnom formatu, neki mi donesu i u štampanoj formi i prosto, znači, tu fotografiju prenosim skicu na platno, olovkom prvo i nakon toga nanosim boju. Tam neki kao proces izrade otprilike zavisi od slike do slike, od same kompleksnosti, ali otprilike od nekih 5 do 10 dana otprilike jedna slika može da nastane. Uh-huh. Ukoliko ima mnogo više detalja i ako je neka kompleksnija, onda može da traje i duže, i po 2-3 nedelje. Ali otprilike za tako jedan portret jedne ili dve osobe nekih 5 dana uh-huh. slika nastane. Šta ljudi obično traže? Znači, ko su kupci vaših? Pa ljudi sada uglavnom traže portrete i to su najčešće dečji portreti. Uh-huh. Uglavnom ljudi uzimaju, znači, dečje portrete, porodične isto tako, ali portreti su najčešći motivi koji sad trenutno rade. Uh-huh. Ali sem toga vi slikate i... Oslikavam. Oslikavam interijere i time se bavim isto i oslikavanjem dečjih soba. To sam isto radila, onako Disneyevih junaka i raznih drugih crtanih junaka, tako da se isto takođe time bavim pored. Kako izgleda taj stvaralački proces? Da li vi više volite da radite uz muziku ili u tišini, recimo? Uz muziku uglavnom uvek ne radim u tišini, uglavnom to bude neka akustična muzika, tako da neki instrumental, tako da uvek uz muziku radim. Uh-huh. I potrebno mi je ono, mir moj, da me niko ne uznemirava, da ne prekidam, recimo ako nekad prekinem po 2-3 puta, onda ne mogu prosto da posle idem u tom smeru, da nastavim sliku, tako da mi je bitan mir da sam sama i uglavnom neka tako uh-huh. instrumentalna muzika ili akustično. Kada govorimo o slikavanju, gdje vi crpite inspiraciju? Pa najviše u prirodi. Obožavam prirodu i najviše u prirodi
dobijam inspiraciju za slikarstvo. Neki motivi koji najviše volim da slikam su konji, tako da to mi je prosto isto, znači, u prirodi, životinje i reke, reko obožavam i vodu i to mi je onako neki najbolji izvor. Da li ste puno putovali? Jesam, pa putovala sam dosta tokom školovanja, ono, to su bile školske ove ekskurzije po inostranstvu, tako da volim da putujem i priroda i to neko okruženje je ono što me najviše mi tu inspiraciju daje. A da li ste i učestvovali na takmičenjima? Pa učestvovala sam tokom, ono, u osnovnoj školi, to su bila ta školska takmičenja, ali ovako neka nisam, jer ono, generalno ja se slikarstvom ovako aktivno bavim oko 3 godine. Mm-hmm. Možda malo manje, tako, otprilike. Tako da nisam u nekim sada takmičenjima što se tiče slikarstva učestvovala. Više sam učestvovala što se tiče dizajna i tokom studiranja, pa sam tu dobijala neke nagrade za dizajn, industrijski dizajn, nameštaja. Ali samo slikarstvo kao takmičenje, to su više bila ova školska takmičenja. A kako se pobrinete za reklamu? Kako ljudi jednostavno saznaju za vas? Što se reklame tiče, to je najviše preko društvenih mreža. U suštini sam tako i krenula. Slikala sam to prvo, eto, onako za svoje potrebe i kako sam krenula da prezentujem to na društvenim mrežama, tu je i bio jako velik odziv ljudi. Prosto to mi je onako sada u ovom trenutku najbolja reklama online. Preko društvenih mreža, malo sam ušla i u taj digitalni marketing i to sam neke kurseve oko toga završila kako najbolje da se prezentuju svoji radovi, kako prodati, mislim ne samo rad, nego bilo koji proizvod, tako da trenutno su mi društvene mreže najbolji izvor ove reklame. Pretpostavljam da su kupci vaših slika i ljudi iz inostranstva. Jesu, da. Dosta ljudi ima iz inostranstva. Neki su stranci, a neki su i naši ljudi koji jednostavno žive tamo. Kako je na celu vašu priču reagovala porodica i koliko vam znači podrška porodice? Pa na samom početku nisam imala baš toliko veliku podršku. Zbog čega? Pa zato što su nekako generalno ljudi onako, kako da kažem, naravno pogotovo roditelji, oni se uvek plaše za nešto što nije još uvek tako sigurno i nije provereno, tako da ono, nisu bili baš sigurni da će porodica, da će to da ide u ovom smeru kako mi je danas, tako da nisam imala podršku da se samo time bavim. Zbog toga sam jedno vreme i uporedno to radila, dok, kao što sam vam već pomenula, nisam shvatila da mi to toliko crpi energiju. Bilo je više kao hobi, može da se radi, nije to posao od koga možeš da živiš i to je bila neka, eto, kako da kažem, ne baš da nije bila podrška, ali eto, nije baš onako bilo, nisu bili onako 100% uz mene. Jer ono, naravno, uglavnom od slikarstva, stariji ljudi gledaju tako, ne razumeju se toliko, eto, ni u taj online marketing, da nešto danas može da se proda iz inostranstva, da ne mora da se ide tamo, da se to sve šalje. Internet je danas doneo toliku prodaju da prosto, naravno, stariji ljudi nisu u toku i zbog toga, eto, nisam imala toliku podršku. Međutim, danas, eto, kad se bavim time, sad imam podršku i od prijatelja i od porodice. Ali na samom početku jeste bilo teško, mada, eto, danas ja uvek kažem, možda da sam imala baš njihovu podršku, možda ne bi danas postigla toliko, jer prosto sam takav karakter da ja nešto i kad mi neko kaže da ne mogu, ja onda se baš trudim da dokažem da to mogu da postignem. Dakle, umetničku crtu imali ste isključivo vi, jel' tako? Da, da. Mhm. I sad mi recite, da li vi imate u ovom trenutku konkurenciju u Srbiji? Pa znate kako, Ili ste vi prebukirani, da tako kažem? Imate posla od ujutru do uveče? Pa ja generalno imam posla, ali nekako kad sam ušla u ovaj posao, toliko sam upoznala ljudi iz tog sveta, prosto da mi jedni druge, mislim, ljude koje sam ja upoznala, ne gledamo uopšte kao konkurenciju. Čak recimo ja i neke stvari koje ne radim, koje nisam recimo još probala da radim, preporučim ljude koji su meni nešto pomogli. Stvarno smo svi tu jedni uz druge, pogotovo takve ljude koje nisam recimo lično ni upoznala, nego preko društvenih mreža i baš smo jedni drugima podrška i sa kim god od njih da sam u kontaktu, oni isto imaju posla, tako da ono, prosto mislim da za sve ima dovoljno posla i nekako uopšte ne gledam na druge ljude koji se bave istim poslom kao konkurencija. Uh-huh. A kako sebe vidite u budućnosti? Da li ćete ostati, znači radite isključivo ovo što sada radite ili imate možda još neku ideju, mogla bih da probam još ovo, recimo? Pa sada slikam, ono, ta restauracija nameštaja i to što sam radila, takođe isto radim, ali ovo mi je onako sada posao koji mi stvarno pričinjava zadovoljstvo. Tako da vidim sebe da se bavim ovim poslom. Uh-huh. Prosto da napredujem u tome.
pomenula sam već da sam krenula te neke nove tehnike što nisu toliko kod nas. Ljudi uglavnom znaju za ulje na platnu i to je onako standardno i više sad gledam sebe da usavršavam u tako nekim novinama koje još nisu ovde prezentovane kod nas u Srbiji, tako da vidim sebe u slikarstvu, da time se bavim, nadam se, još bolje nego do sada. A do literature kako dolazite? Pa do literature uglavnom preko interneta. Imala sam naravno i tokom studiranja, tamo sam imala isto i slikanje i crtanje, tako da sam imala neke osnove tokom studija što se tiče samog znanja i učenja, a sada trenutno to najveći izvor je internet. A vaš radni dan kako izgleda? Ja bih se opet vratila na početak ujutru kad ustanete. Šta radite? Pa moj radni dan, znači ujutru kad ustanem, kao što ste krenuli, dođem ovde u atelje, pripremam znači same skice, planove kako ću šta za danas uraditi, pošto uglavnom eto imam unapred poručene slike, napravim plan, odredim i ja samoj sebi otprilike dam neki rok kada bi trebalo nešto da bude završeno, tako da sam radni dan kreće kao i na bilo kom radnom mestu, samo jednostavno slikam. Nekad se to desi da bude 3-4 sata dnevno, nekad se desi da bude 10 sati dnevno, nekad i više, tako da prosto otprilike na početku dana odredim sebi šta ću raditi, pripremim planove, a ostatak prosto zavisi od inspiracije i strpljenja za neke sitne detalje koliko imam, znači taj dan vidim u kom smeru će ići slika. Preostalo vreme kako koristite? Pretpostavljam da čitate... Da, dosta čitam, najviše trenutno čitam popularnu psihologiju, ali uglavnom, kao što sam rekla, da volim prirodu, slobodno vreme provodim u prirodi, sad trenutno sređujem vikendicu, tako da prirodu obožavam i svo slobodno vreme koje imam vikend, sad uglavnom ostavljam za uživanje u prirodi. Možete da nam kažete nešto o ovim slikama, o ovim konjima, jer ste malo pre pomenuli da najviše volite da radite upravo konjima. Zbog čega? Kako se čovek jednostavno odluči, volim baš to da radim? Pa ne znam, prvu recimo sliku kada sam radila, to je ova poslednja sa slika koja je rađena, prvu kada sam radila, prosto ne znam, volim ovako konje kao životinje, oni su mi sami po sebi, jednostavno imaju neku slobodu, u njima mi je ta neka snaga. Možda sam ja neki svoj karakter prepoznala u njima, ali prosto oni su mi nekako, sad bukvalno ono, mogu da ih, ja ne znam, žmurečki nasrtam koliko sam se već sa njima izveštila. I oni su mi jednostavno, ne znam, prosto mi taj neki sam karakter, te životinje i sama pojava, to je nešto što mi se najviše dopada. A ova slika, ona je rađena to što sam rekla sa nekom novijom tehnikom, epoksidnom smolom. Daje taj kao efekat stakla. Nju sam uradila, ne znam, za isto možda jedno desetak dana. Znači, ovo je urađen akril na medijapanu i onda je nakon toga izlivena epoksidna smola. Ona je kao daje efekat stakla, kao neka vrsta tečnog stakla. A balerina? Balerina, ona je među prvim slikama nastala. Ona je među prvima, isto su prva bile što sam rekla konji. I onda sam posle toga, eto, prosto ne znam, meni to tako jednostavno u tom trenutku dođe. A ste imali možda neka situacija da uradite neku sliku i da jednostavno ne želite te prodati? Da zadržite za sebe. Znači, vi imate svoje mušterije, je li tako, koje naruče, ali imate sigurno nešto i što naslikate za svoju dušu. Pa da, pa imala sam, eto sad i ove poslednje konje, njih sam žela za sebe da zadržim, ali uglavnom ono, eto, kako sam sad ušla u to, prosto, sad kad vidim tako neku stariju sliku od ta balerina, ona mi jeste draga, ali prosto i sad kad vidim da je to, ona mi je isto ostala s početka, nju nisam htela da prodam, ali prosto sad tako i kad vidim da se sve više usavršavam, nije mi nekako problem da se, kako da kažem, da se oprostim od tih nekih svojih prvih slika, tako da... A recite mi sad, kada govorimo o oslikavanju zidova, vi ćete iduće nedelje imati puno posla, to ste mi rekli u jednom neformalnom razgovoru. Da li vi zapravo određujete šta će se naći na zidu ili ljudi vas pozovu i kažu želim da se na mom zidu nađe to i to? I šta obično traže? E pa uglavnom, sad što se tiče dečjih soba, oni recimo kažu motiv koji deca vole i onda ja prosto dam neke predloge, pošaljem nekoliko skica predloga, nekih fotografija, tih crtanih junaka koje oni žele i onda prosto napravim neki koncept slike, dodajem nešto sama jer to je pogotovo, tu može baš da se uradi sloboda kod tako tih crtanih junaka. Ovo cveće i to
to sam bukvalno isto tako sama. Neko prosto želi nešto baš određeno, ali sad što se tiče najviše dečjih soba, one uglavnom mi kažu crtane junake, recimo, koje deca vole, to se najčešće rade i ja prosto pravim neki koncept i neku sliku sama njima kao predlog. Uglavnom su im bitno da su im u prvom planu, znači ti junaci, a sve ostalo ja sama dodam. Uh-huh. I to pretpostavljam da se dugo radi, da to nije pa baš tako jednostavno. Pa dobro, da, nije baš tako jednostavno zbog same veličine, ali nije ni nešto sad jako dug proces, otprilike isto tako za jedan zid treba možda jedno 4 do 5 dana. Uh-huh. Jovana, ovo je vaš posao, ali želim da vas pitam koliko je važno imati hobi? Ima nas, eto, neodlučnih, nismo se odlučili da probamo nešto da radimo novo u životu. Koliko je, znači, bitno da ljudi imaju neki hobi, iako je ovo što vi radite vaš posao? Pa iskreno mislim da je baš bitno, zato što ono ljudi uglavnom kroz bilo koji hobi upravo skreću misli od svakodnevnog života, od svakodnevnog posla, od bilo kakvih situacija koje im se dešavaju, tako da mislim da je to izuzetno važno. Ja sam upravo eto od hobija danas napravila posao. U tom trenutku kada mi je bio hobi, ja nisam razmišljala ni o zaradi, ni o poslu, prosto sam samo razmišljala o tom nekom unutrašnjem osjećaju i o tom nekom miru i opuštanju. Tako da mislim da je svakako bitno da čovjek treba da ima neki hobi, neki izduvni ventil od svakodnevnih situacija kako bi jednostavno postigao taj neki balans u sebi i prosto pronašao neko mjesto u sebi da u nečemu uživa. Ali imate neki neostvareni san? Pa, sad trenutno razmišljam. Nemam neki neostvaren. Ja prosto tako sama sebi zadam neke ciljeve, snove, ali nemam baš neki sad neostvaren san. Jer eto, nekad sam za ovo mislila, to mi je stvarno bilo san. Kako sam ovo postigla, nemam baš neostvarene neke snove. I kako sebe vidite u budućnosti? Pa eto, vidim sebe tako kao slobodnog umetnika, da stvaram slike. Naravno, i pored ovih porudžbina koje ljude traže, voljela bih da možda više radim taj neki svoje neke motive koje volim. Tako da, eto, vidim sebe i dalje ovako. U slikarstvu. U slikarstvu, da. Jovana, hvala na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledoci, u ovoj emisiji bili ste u prilici da upoznate najtraženiju slikarku. U narednim emisijama očekuju vas nove zanimljive priče. Can't say.